Aj sad. Veliki pozdrav Saša, pitanje za Miroljuba. On kaže da je svaka vlast postavljena od Boga, a isto kaže da svetom vladaju satanisti, koji isto tako mogu da postave koga god hoće na čelo bilo koje države. Kako onda može da kaže da su, na primjer, Vučić i ekipa postavljeni od Boga, kada oni sarađuju sa Sorošem i satanističkom bagrom? I mi možemo da vidimo da sloboda u Srbiji ne postoji. Sem kad hvališ našeg vrhovnog poglavara, nijedan sistem ne funkcioniše, sve je maksimalno korumpirano i mnogo toga se ne uklapa u to što Miroljub zbori. Dragi prijatelju, to što si ti napisao, ja to nigde nisam rekao. Ja sam samo delimično nešto rekao. Znači, Bog postavlja svaku vlast. Ovim svetom jeste da vladaju satanisti, ali oni vladaju samo onoliko koliko im Bog dopusti. Znači, ne mogu oni da rade šta hoće. Kada bi Bog dopustio Sotoni i demonima da rade šta hoće, oni bi spalili planetu Zemlju. Oni bi spalili planetu Zemlju. Ovde na planeti ne bi bio ni jedan živ čovjek. Oni uživaju u ljudskoj patnji. Tako da svetski satanisti, koji su ljudi izabrali svojim nemoralnim životom, oni rade samo onoliko koliko im Bog dopusti. I onda Bog dopušta da u svakoj državi na vlasti budu najbolji ljudi koji u tom trenutku mogu da budu. U većini zemalja ti ljudi koji vode države su jako problematični, jer ti na ovim zapadnim zemljama teško možda nađeš nekog pametnog čoveka koji će da se bavi politikom u demokratiji, a da nije skroz polupan i nemoralan. To ćeš teško da nađeš. Međutim, postoje države gde na vlasti se nalaze ljudi koji odlično znaju kako sistem funkcioniše. Kao što su Vladimir Putin, kao što je Aleksandar Vučić, koji znaju kako sistem funkcioniše, koji koriste sistem koliko mogu da sačuvaju šta se sačuvati može. I da spasu šta se spasti može. I da omoguće svim pametnim ljudima koliko je to moguće da se razvijaju. Većina buzdovana će da propada, razumeš, da gleda reality i tako dalje i tako dalje. To ne može ni Putin ni Vučić da ukine. A ovo što si rekao da u Srbiji se, ne znam šta je rekao, loše se živi, nešto se... Pa da, nema sloboda govora. Nema slobode govora u Srbiji, pa ti u Srbiji... Ko je u Srbiji sankcionisan zato što je nešto rekao? Pa najgore ustaše mogu da vređuju, da pljuju, da ni podaštavaju i niko ne sme da ih takne. Ovi satanistički ustaški mediji u Srbiji. Koji direktno pozivaju na likvidaciju predsjednika države i ministra policije. Nema slobode govora u Srbiji. Moj jado, gde ti živiš na Marsu, pa si sad sleteo, pa ti je neko rekao da u Srbiji nema slobode govora, ne zna šta se ovde dešava. Pa nema slobode govora. Znaš kad neće biti slobode govora? Kad ja dođem na vlast. Znaš ti kad ja dođem na vlast, ako se to desi? Ti što laju, neće ostati bez jezika, ostaće bez glave. Bez glave će da ostanu ti što laju. Razumeš? A sad sloboda, možda laju, imaju televizije na kablu, imaju televizije, razumeš, novine, nedeljnike, portale. Ima ih ko kusih pasa, samo laju, brate. Samo laju. Nema slobode govora. Moj prijatelju, nema slobode govora. Nemaš slobode govora, nemaš slobodu govora na zapadu. Što su proganjali Aleksandra Dorina? Kad ima slobode na zapadu govora. Čemu ti pričaš? Nema slobode. Pa ako negdje ima slobode govora, to je Srbija. Ali šta ja tebi da pričam, prijatelju? Tebe kad bi čovjek doveo u Edenski vrt, ti bi rekao, ovdje nema ništa da se jede. Nema ništa da se jede. Edenski vrt. Razumeš? Nema ništa da se jede. Razumeš? Jer u Edenskom vrtu nemaju gliste, nemaju slepi miševi, nemaju zmije, nemaju školjke, nemaju puževi. To bi ti prijatelji da jedeš. To nema u Edenskom vrtu da se jede. Razumeš? Onda si ti nesrećan. Tako u Srbiji nema slobode govora. Ali to je slika vaše bolesti.
Kaže, sem kad hvališ našeg vrhovnog poglavara. Nemaš ti šta da hvališ vrhovnog poglavara, ti trebaš da hvališ Boga. Gde ja hvalim ljude koji rade nešto korisno. Neću da, ja mogu da pričam, ja mogu više mana da nađem i Vučiću, i Zukorliću, i svima njima nego bilo ko od tih polupanaca. Jer ja znam bolje teologiju. A zašto ja da pronalazim mane ljudima koji rade fenomenalne stvari? Koji rade mnoge korisne stvari. Može bolje, uvek. Aj se ti dovedi u red, budi sposoban, vitez, ovo, ono, pa će tebe Bog da postavi. Ajde, osposobi se. A moraš da imaš jak želudac. Treba da ideš da se sasteš sa belosvetskim džukelama, razumeš, i s njima da ideš na ručkovi i da slušaš njihove šuplje priče. I da menadžerišeš i ove ajkule, i ove aždaje, i ove. Da bi kupio mir. Znaš, pošto da si zahvalan ljudima koji ti omogućavaju mir, njema će bolje govolja. Kad ja dođem do vas, hoće li šta je cenzura? Hoće li šta je cenzura? Autocenzura ili cenzura? Jedno i drugo. Ako se sam auto ne cenzurišeš, ja ću dođi da te cenzurišem. A ako ja dođem da te cenzurišem... Puno košta. Loše ćeš da prođeš, prijatelj.